Ali bi Simić uvek prvi, brate. Uvek prvi dođe na posao, nevjerovatno nešto. Čovjek je tačan, precizan. Kada je Švaba, ne. A škar jebe Simić. Šta ima Buljaši, kako je? Dobro jutro. Gile, Burundi? Hakuna Matata. Hakuna Matata. Kako je, brate, tamo kao poslanar kod Gaje? Kako je biti osjećaj poslanar kod Gaje? Da čuje, brate, majkić. Pa, super je, brate. Oni su, okej. Jesu. Jutro spili smo kafu zajedno tamo u dvorište. Jesi zanimljiv kao crnac, znaš? Ja, ali su, navikli su. Navikli su na crnca, ja. Ti si naš. Pio smo kafu. Ja sam rekao, ne pijem kafu, ono, pio sam čaj tamo. Pričamo o Burundiju. Onda sam rekao, moram da idem da radim. Glasnije, glasnije. Onda sam rekao, moram da idem da radim, kaže, srećno. Dale, da ideš da radiš, ali da ne radiš. Kako da ne radiš? Ne, ideš da radiš, ali gledaš tamo da ne radiš. Pa ima istine, besi me to. Pa to znam je sve. Nema istine. Nema muta da ti. Nema istine. I da radim, ali da ne radim. Ako mogu da ne radim, ali. Nema nego. Kakav šef može da radi, da kaže to? Tu sam ja, da si gire sve. Dobro. Samo se upusti. Kako su zubara? Opusti do kako zubara? E, presto mi zub. Pa to ono da. Malo da pođe. Što zubara? Kako je bilo čuna snimanje spota, brati? Sve bio je ekstra. I Alex i Merit, svi kažu da je okej. Ali bio malo zajebano tamo. Auto kad si imao. Na ovaj put. Kamen, ja? Da, mora pa... Da, ovaj, pađemo Alex. Pačarama, ovaj. Malo zajebano. Pačarata, kako? Pačarata? Pa da, snimao se juče Lugano 2. Znao spot, znaš to. E, snime me ti to važe, e, snime mi majs. Slušaj, rekao, aj skidaj ti da te snimaju gaće, brate. Šta, brate, ne zasmeja. A tebi se gira dopada taj posao sa kamerom i to? Da, volim da naučim nešto novo. I sad i Alex je rekao da napredujem. Ti se naučiš šta, brate? Da, uvijek kako da demontiti, kako da sve. Kaže, da pakujemo... I kameru, sve si naučio? Ne, sad, ne sve, ne mogu da kažem sve, a i... Napredujem. 30% jesi. Znači umeš kameru da sklopiš sve? 40%. Da je staviš na gimbal, sve umeš? Da, sve, da kaže, nogama da stavim noga. Da mu bude iza uvijek kad... Da ne budem u kadru. A dobre kamera je, dobra? Da. Kako sam kamera? Profesionalac. Robot kamera. Jeste. Nego Pirkin nije pošao, mogu je Pirkin da budu u spotu. A što me nisam... Mogu je dobija vrata, što kažu, a? A me nisam novi. Sa nekim pajserom, ili sa zubom jednim štima. Ubezbeđenje bio jutri Gile. Ubezbeđenje. Čuva mene. Novčare, a znaš koje novčare? Samo onaj ram, a nema stakla. Oćemo vjeri iz drugi, onako da. Ja sam rekao ovako da stoji. On počeo ovako, ne ovako, nego malo se širi, znaš. Vidio sam. A kakav je bio Melit, pošto Melit bio nekako uvijek je stiskavac? Dobar je Melit, dobar, nego, brate, znaš šta nije? Dobar je Melit, nego on nije za spotove za ovo. Treba da budeš to meso da ti upušte, no, mozak da ti radi prenebe ruke, noge, znaš da odmah radiš to, znaš, idemo obraćati. Znači, nema energije Melit, uopšte. Da, treba, znači, on treba još da vežba. Agile, nema. Da, zato i Alex uvijek treba. Opet. Ajde, jeste, malo žive, ovo. A ovaj drugi bio ovo? Da, ovaj, spontano. A vidio sam bilo tamo Žohara, kad sam došao na snimanje, ponao dve flaše da vas špionira tamo. Možda se hrani, možda je ljubomoran. Nije došao da dam podušku. Nisam došao da dam podušku i vratio sam se. Podušku. Sve su one dva kabla u motoricu, pane Agrega, sve ima struja, to mu da ga pohvalim ponovo. Svakako čast. Sve radi. Dobro, mi smo juče malo raštijeli, zabavili se, nije bilo loše, Velja se opet napio juče. A, Veljo. Što imaš da kažeš što si, gledajte, 3-4 puta, čak i 5 puta nedeljno pija, Veljo. Pekli smo jare, evo. Ne čujem. Pekli smo jare, evo, za danas sam rođen za to. Pao je bio na Kosovu. Izvedne mene se ide nazad. On išao naprijed i pao na ovoga kutiju od alata, polomi nos, jednu ruku dele, levu, desnu, katastrofa. Nije mogao da ustane, nego skupio snage da viče jako, da ga čuje prva kuća, snaja, da nije čulo, umro bi tu.
krv ide, ide krv, on leži, ne može on, ni da se... I sad on slavi taj dan? Ne slavi, da. Danas slavi taj dan. Znači, i bit ćeš danas pijen isto? Neću pijen. Neću da pijem. A popi jednu šta? O, ja kažem, neću jednu popi. Rekao, nemoj zaječarsko pivo, neću. To je Nikišićko. To je jedna, dva, tri, nemoj više. A da. Ali Velja je zaređao u nedelju u Rokosa jako, brate. Jako se vozio. Ne znam kako tako matro podnosiš te mamurluk ujutru, brate. I ti dolivaš opet. Šta radiš, brate? Pa nije to ništa. Hm? Nije mi dobro, nije to ništa. Bre. Znači, lagano ga podnosiš, ko momak? Ne. Kako, svaka ti čas. Ja kad se napijem, brate, dva dana bolujem, brate. Ali, a ti piješ mnogo, bre. A ti ne piješ mnogo, šta? Pa, piješ ovdje više. Popiješ ovdje 20 piva i samo noge dižeš. 20. Ko fukara neka. 20 piva je, ba, 20. I jedna gura bi ti gledala. I pojede 2 kile mesa, brate, a nema dva zuba. A on guta. Pa guta, brate. Ona je ćeva gufta, ne zača, nego stavi cijel ćeva. Ko pelikan, ono ga uče. Ne, bre. Da ne bi... A dobro, i pirki ništa nije bolje, on ga guta isto. Dobro, ja ga bar gutam, ja bar priznam. Zvačim pa ga stavim do pola ega. Da, da, gutam. Da, da, da. Usima kao... Vrti jedan zuko da ima. Kao veš prošino kao treći ti ga vada da grizeš i pogutaš pola treći ime. I kad kenješ samo izlaze ovako pet čeva. Jedan, pa pauza, pa drugi. To ti brada da vidiš. Brada da dođeš da vidiš. Kako izlaze. Sve ima svoje. Godin ide, da je brus vidjet. Ide ovdje Đure Đaković, a i ono... Jo, nemoj velja te pandurske priče tvoje opet, brate, zustavio si neku ribu, ona jela ćevap ili kobasicu. Čovjek, bre, stari malo. Uzao si pare od jadnika. U vezi godina. I sad stoji čovjek, skakave, vidi se, stari čovjek, u penziji, ali u trenerkama, vidi se da je u kondiciji. I malo vali ovako, sve bliže, znači, i mene ovako, na tamo. On misli, ja gledam njega da ga kazim, pretrči. I vidi da ga je na jedin, dva, poslije došli godine. Kako se gledam dobro? Sve da pretrčujem? Pretrčujem slobodno. E, to je bilo povod da priča sa mnom. Ja sam bio direktor dve ili tri pivare u Jugoslaviji. Nisam stan dobio. Kaže, što niste uzeli stan? Pa kaže, ja sam mislio da mi daj da ti daj. I stano je u Dunavskoj ulici, gde pacovi lete kroz mraku. Ej, alo, alo, alo. On meni priča. Znači, lep, gospodin čovjek. I sad vidio da je popušio. Dobro, to sam rekao, nema veze. I sad to je... I ode u klub penzionera negdje, ne znam šta je, da je ustanov, da traži šta je, oni ga pitaju, a što vi niste uzeli u ovoj pivari, u ne znam, Pačevačkoj, u Vrčanskoj, u Beogradskoj pivari, bio direktor, alo, prvi čovjek. Pa kad ja sam čekao, pa šta čekate da vi da sad ko? Gotovo, vaš je voz otišao. Ćao. Mogu ste imati tri stana, a sad nam nije. Prvo, možda bio čovjek pošten, brate. Pa pošten i ostao, pacu vidu ko su. On, policajac, tri kuće. Pa da. To je pa, brate, šta, ovdje možda prođeš, ako mi daš 3 dene. Pa kad se vrati, daš mi 2 dene da se vratiš. Tako je, sine. Odmah klempa ide. Pa njih 10, 50 10. Nego gdje meli? Ne znam, čekamo ga, brate. Dan sebo da... Ali auto je tu. Pa znamo, godno gdje budala. Dan sebo da šalujemo isto. A možemo i da punimo jedan deo od cirklaža, možemo, a? Ne. Ne? Nemoj, brate, preko one stvari da radimo. Dobro, dobro, pitam sam. Pa, evo ga vidite. Evo ga vidite. Čekaj da ga zoomiram, brate. Vidi šta je momčina, čovječe, gledaj ovo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, ljudi? Evo, nikako, ti? Dobro, super. Evo, odlično, brate. Makar da je neko super. Čekamo tebe, ovaj, malo smo pričali, Kenjali, klasika. Ja bih vozilo da vratim. E, jesiš? Ovo je sinoć vratio? Kasno je bilo. Koliko? Pa mogao se mi se obuditi malo gore bakar celu noć. Ne, neće ti kaže ništa. Ma znam popio kako što već. Ma dobro je. Gazmen Berisha. Da, pozdravimo i Gazmena što nam pozdravimo. Gazmen nam dao zastavicu za spotić. Dobro, dobro. Ništa momci, popuši meli pljugu i mi palimo lagano. Može? Može. Ajde. Ovo se smeje za ljube. Hm, ko se smeje? Ovo. Evo se kafe, samo je najjače. Šta mi je, kako se veš, šta mi je beš? Čekala sam ruku. Dim, gde? Pa kako si ne? Kako ti beš ime? Samije, kako? A jeste, kafezale je najbolje. Nije kafezale produkcije, si ne postoji kafezale. Šta je bilo? Uljali gazda! Kako je, sine? Ja. Šta ima? Ništa, brat moj. Ima nešto novo, brate.
Nema, brate. Kako nema, brate, čovječ? Nema, brate. Hmm? Dobar dan. Nema, brate. E se jede, se pije, se veseli, što kažu. To uvek. Da se ne pije, će da umire. Će da umiremo. To. Kako, deca su, dobro? Ko je tamo u kući? Žena, deca, svi. Šta rade, ništa? Šta će? Ajde vidimo šta rade, ajde. Hoćeš da igraš? A, tu u mraku sede, ja? A kad je, kad nije svetlo, hlađe unutra, kad ima svetlo. Čekaj, nemaš prozor ovdje? A nemaš pa, da. Šta radi? Igraju se, ja? Kad treba se porodiš, znaš? 29. augusta? Da. Uf, pa nećemo završiti kuću, nema šansa. Hoćemo krov, ali kuću ne. Pa, kad se namesti krov, jednu sobu brzinu ćemo to svi ide. Gde ćeš bebu ovdje, brate, moj? Nemaš ni krevet, ništa nemaš, ni krevetec. U stvari niti ništa nemam, sinu, neću ona da ubaci na ovu... Daj ću ti ja nešto kući, šta je, sinu, muško ili žensko? Ne znam. To je iznenađenje, rekao sam da neću da gledam. Daj ću ti ja kući, imam malo gengar drobe, daj ću ti ja... Daš, daš. Ajde. Imam tamo neki... Danas, ja sam radio lepo mislim. Šta? Ali imam ovdje jedno... 2000, ali imam? Pa ima, bro. A dobro, kao ovo je tanak kabal, pa ima jedno 5,6 kg. Kad izgori ima. Koliko je kilo, 700 dinara? Da li može ne da koristimo nešto za, ne. Za ovdje? Ne, to je ti parčići. Ko ovo, više ovo crno? Ne može, ovakvi parčići. E, Miloše, dođi ovo, bre. Busi čovek, ajde, kupit ćemo, sine. Besim, ovo je jaka. Ako može, nije problem. Slušaj, Besim, čalo, ovo je jaka firma, sine, pusti, ajde. E, imam nešto za tebe, pusti ti, Besim, dođi. Dobar kabal. Dođi, loš mi. Na sve su ti, bre, po pola metra ovakvi. To pirke, samo drobi ne rasti, sine, a? Nabreko si košvalerski k. Pa bolje da jedem nego... Nego šta, da kockaš i piješ, je tako? Pa bolje. Kocka je nego, ne mora kaže, ja nikad nisam kockao. Pa jesi rekao da si ti kockao? Nikad. A šta sam ja rekao? Daj mi jedan metar. Pa bolje, pa je bolje da jedeš. Bolje. Pa onda šta se buniš? Nego vidim, pišu mi ljudi za ovu tvoju situaciju, brate, što ne objasnite malo bolje ti, Miloš, to, kako treba. Uvatiš Miloš, odeš gore kod tebe, tamo, pa snimite sve, šta se dešava, pa popičate sa tvojom ženom, pa neka ona priča malo, imaš ženu da kaže. Pa kada će da uredite to? U nedelju. U nedelju, dobro, da vidimo i tu nedelju, ajde. Ona me zvala da kaže ako treba daći saglasnost. Ne znam, ja nisam baš tako čuo, ali vidite vi pa vi to bolje snimite. Ja sam čuo drugačiju priču, a neću da pričam ja, čekam da vidite, vi to uradite. Ili gleda neki metar u kumi da li ima. Je li bolje nego u beton da stajemo? Hasan, doći, doći grava kari, ajde. Dobre, Hasan, bre. Šta ima? Nemoj da guraš u usta, alo. Progutat ćeš, točak. Znači ima da se šaluje dosta. Evo ja ću da odmah krenem da izgledam. Ko pravi malter? Pa ljalji, ne znam ko će, gile. Probaš, šta god kažete da vira. Želiš vidiš ovo ko sam mislim. Samo ga ispravi, to. Sam. Ivo se, ko je ne radim dobro. A teraz je ovo džubre. Neće niko da radim. Tamo mi ostao ova kada nisam imao s kim da dižem, teška je previše. Sve sam radim. Pa pametno je, viš ako sad igla bolje, nema džubreta. I onaj šut što je bilo unutra, očistio sam i razbacio sam onom. Super, brate, odlično. Ne znam, vidit ćemo, ne znam tu jamu, gdje ćemo, šta ćemo. Jamu mislio sam dule, ali kako ti kažeš, ja sam mislio jamu ovdje, brate. Ovdje negdje napravim u kocku. A mora početi da kopate, brate. Kad god kažeš ti, ja mogu da... Pa ne bi bilo krenete od sutra, sine, viš da je već ovo... Okej, brat moj. Ide krov, sine, Kenjera, brzo. Kako god kažeš, morat ću ja da uzmem neke moje talibance tamo. Nego ovo ćeš morati sa Hiltijem. Ne, Macola. Uzet ću kod bače Macolu i papa papu, za dan jedan, jama je gotovo. Kram. Traži upaljati čovje, Matilja. Ta besi, ovo, struju sam. Au, morat ćeš nam odlažiš čoveka, brat, imate nalupa. Mama! Ajde me diniš. Nemoj kičma me, bo. Ne, ne, ja ne. Kičma, a? To vi ste započeli, vi završite. E, pošteno to. Pošteno. Hoće ja da napravim malter ili? Pa ne znam, vidi sam Elitom ko će. Melite! Samija? Ne!
Kako? On će da napravi. Kako bre? Evo je. Pa kaži, čujem ja odavde. Kako se zoveš bre? Sumeja. Sumeja, da bre, Sumeja. Eto. Pa uvek zaboravim. Idemo, ajmo da radimo. Ajmo. Znači, opet sečeš daske, sine, a? Da, ali ima duže, bre. Evo je. Pa da. Ne možeš sam. Pa mi je Velja da ne mogu kako da dignem. Velja može, Velja ko prdne on se usere, eto dok je dogurao Velja. A Velja. Sam Vela. Ajmo Žoki, vate se posla, ne flaše, ajmo. Ajmo crnac. Ajde gas. Gas, gas, da odmine brat moj. Gas, gas, da je golo me. Ovo je tu šum unutra. Ti šefe, komanduješ? Ne, ja sam oko je cijelo. Spremio blokove melicu. I sad, i sad. E, možda li popali, kako sam počistio? Samo se mi sad obo cijelo, Ne, besime, pa znam ti bi mi... A čekaj, čio testera, tvoje besime ili Jaljeva, čije? Ne, tvoje besime. Ja imam Husqvarna. Ovo je Kinez. Kinez, a? Daj da sećam što tu, da im kako seće, daj. Pa ne može sjeba se. Aj, šta je ono? Treba da idem da naštelim, evo da dam pirketu za dva minuta i me daj na mesto. Aj, na mesto još da sećam Kinez. Daj mi... Lanac, bre, smo sjebali na ekser. Pa što, pa li je Kinez, Kinez sepa. Završi posao, brat. Još 3 dana. Da. Pa ne gude još 2 dana. Još 3 dana i to je to. Ali, ja sa nju kad radi meni 100 evra dan. Lako da je ne polomiš, pošto je Kinez. Lako je da je ne polomiš. Ovo ima pare da kupim novog. Imaš? Novog. Pet. Kak je dve? Ne, 6.500 Kinez. U Pančevu. A dobro, on nije Kinezka. Jeste. Ovo je Kinezka. A dobro, ja znam da ti ne znaš da čitaš i ne znaš da ćeš. Ja ti kažem da je Kinez, Kinez. Thank you. To je to. Ovo je Japan, on ne zna sad oporučiti. Japanci, ja Hyundai sin, ovo je Hyundai bio. E, moj brate. A da ti kažem nešto, i Kinezi nisu loši. Ja sam uzmano kineski Hilti, je završio posao. Godinu dana mi trajala kineska. Ljudi ne znaju, mislim, ljudi znaju. Ima 5 vrste kineski. Prva klasa, druga, četvrta i peta. Kod nas stiže peta. Imaš ti prvu klasu original, brate, koji ne može ni nema za mu priče. A za to Ljali nije znao. Koliko je Ljali promenio motorke, toliko čarapi nisam promenio, verujem. Ja? Ne. E pa, to znači da si imao dobro motorku. Imao sam svaka. Dobro motorku kupiš, kova, gledaj. Pa zato ti stajem logo. Pazim logo na motorku i zato mu trajem. Brate, ko ima taj izi, se prosipa. Brate. Tako je. Mislim, vidi ono to, gledaj. Da Bog da uvek da imaš, da Bog da sa zlatom kašikom da jedeš i da imaš jednu veliku krunu. Slušaj, pošto nisam ja teo zlatno. Da... Sa, slušaj, znači ja pričam, slušaj mene, ja, ti i ja tebe. Hajde. Sad će da bude naš to. Nisam ja teo da prosim kola tuđi. Ja volim da se kućim sa moje, brate. Evo, kupio sam auto da imam za spod. Dođi gdje gledaj. Doći godin. Bravo, dušo, du, ti, Vesinje, bravo, brate moj. Bravo, brate moj. Uvek on mi kuće, brate. Ega crni, uvega tako. To je, bre, od brata Dureta, bre, šta tu je? Ali moje sad. Ozbiljno? Ozbiljno. Sa srećom, ljubite, brate. Sa srećom. Imaćemo onda dva zvera. Imamo neki dogovor. Dva zvera imaćemo ovde, ljubite, brate. Ali ne možeš ti da se peniš tu. Može da se okupaš, da Druže, znaš šta je onaj Audi tamo? Znaš šta je onaj Audi tamo? Jel to tvoj? Nije moj, ali uglavnom bit će u spotu ne moj. Ne volim ja sa tuđim bit da se... Bit će u spotu moj, bez mene. Moj spot ima da grmi. Ne volim ja sa tuđim da se kuće. Jesi čuo moj glas u muziku? Evo više u cigara. Jesi čuo? Čekaj. Jesi čuo moj glas u muziku? Jesi čuo? Ma ne piće... Mene ne vraća čovjek, ponovo. Ja čim uđem, otpevam. Bravo.
otpeo, bravo, a besima vraća 120 puta. E sad tu, ljudi, saznajte ko zna da peva i ko ne zna. Ma ja, za tebe, doktor. Moj auto, moja pesma, moja sve. Moja pesma, zajednička pesma. Kako možda, ne može da ti imaš tri reči tu. Nikad, koje tri reči? Pa moje tri reči, ali kod tvoje 10. E, brate, ne zanima me, brate. A hoćete i srce da vam dam bubrek, a vam to je vrta. Kaže, bilo kao tebe u kombiju. Duje. Evo je lopata, jebo. Duje. A dve treba. Htio sam ozbiljno da te pitam sad. Znači, neću da te kunim, neću da sam baš ono pravi cigar. Je li to od besima pesma ili zajednička? Zajednička. E, čuti. To se poliš, jel. E, cijelo vreme zbog toga nisam htio da napravim pesmu. Zašto? Ne, zbog besima si dobio više, ne zbog ovo. Uradi sam, ljadi u pesmu da viš kako ima da grmi. Ja, ti si navikao, viral, viral, ti si navikao da ideš po kante, taj posao radi, ti ne možeš da pelaš, bro. Šta? Ja radim i po kante i mogu ovdje da te kačim i da pevam s tobom, budalo jedno. Da pevam. Bogam, da pevam. Ne volim da pevam. Znači da pevam. Ja volim da zaradim, da kupim slušaj, bondu. Slušaj, ako bude ova pesma, ako bude, ako prolazi ovo ful, jedna pesma, ljadi uzim. Nemoj da lažeš, nije pet. Po 5-6 hiljade. Aj, sad kad lažem. Četiri, jedna pesma, jedna svadba, a dobro, ovaj auto nije ispod 5.5-6. 4.5, tako. Pa, to će. Malo li bro? Da, uzo, pa Besi se hvali da je uzo auto, ljaljio. E, ja mogu sad Besima da zovem, ja mogu sad da zovem da Besim se da kanalim. Da vodi na ručak ima da častim. Nego neću da se kanalim, ljubite brat. Evo sad, svi znaju ko je Šonda Samirjeva, sad idem biram koji hoćeš ja sam. Ali neću se kanalim, druže. Neću, a kanalim se u traktor 2500 eura, koji vredi 300 eura. Neka ljubite, brate, ja neću bacit 200 dinara. Ovo bi mi bilo samota da vozim po centru, majke. 200 dinara ubacim u džep 100 eura. A ovako ubacim u auto 100 dinara, vozim se jedan, dođem, nemam pare. Sa ovaj traktor radi moj čale u Kosovo. Znači, 72. On je imao 12 godina. Da. Ali ovaj traktor ti donese drvo u dvorište. Od koga tražiš drva? Od koga tražiš drva? Plaćam, ja ne, jel mi poklonim? Ali jeste plaćaš? Jesi mi poklonio? Nisam. Čuti, ali čuti, ovaj traktor ti donese drva, čuti. Ne, ja ti dam pare. Čuti. Jesi mi došli? Ali mi daš čekić? Ali mi daš keš, ali mi daš čekić? Čekić, keš. E pa čuti, čuti. Ali kad je najteže... Nemoj da te ugasim, čuti. Slušaj, kad je najteže, jučer došao... Ljok da mi uzme traktor. Ne, ja dam šta, pa normalno kad mi duguješ da moraš da mi daš. Šta, brate? A kad je rok? Svaki prvi imaš da mi daš, rekao sam ti po 50, to pa koliko imaš. Ne. Svaki prvi sina mi, nemoj da se zajebavam. Znači, hoće, ali vidiš, Besim voli kad nekome, znaš, kad nekog trpa, a neko Besima kad trpa, on samo požuti. Limun postoje. Limun postoje. Zašto? Neka limun. Sam limun, ali ja radim da bi imao, druže, kuća u ovcu, jedan kroz jedan, na auto od 5000 evra. Da ne bi bio imam, duo, firma, da ne bi bio čistoća, duo, to bi ti stojio 20 godina. Ko? Ali bitno, imam ja jedan kroz jedan, neću da pravim ovdje u džubre, brate. Imam i ja, hvala Bogu, gledaj, da je živ i zdrav brat Dule i ljubi vas brat Dule. Dobro, zahvali Melitu i njima, nemoj meni se ne. Ne, prvo da se Meli... zahvalim tebe. Ne meni, evo crncu, crnac. Dođi da te ljubi ljalje usta, ajde. Nemoj da ga ljubi, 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 nemoj da ga lepa usta ima. Moram isto da pozdravim brata Čupavog. Jogija, ljubi vas brat usta. Dobro. Ja radim u gradskoj čistoći, radim ovdje. Ja imam mjesečno 2500 eura. Ja mogu da se ukanalim, znam da će ti isplatiti. Pa a ti od kante, da li ćeš zaradiš danas kilo paradajsa ili paprike? Ti gledaš u pasu, ne? Da li ćeš zaradiš 1000 dinara? Ne, gledam u pasu, ja sam moju frezu svaki dan. 3-4. Svaki dan! Ja a Besim, volim ovako da se gura, znaš, volim Besim. Ali nije poenta, druže. Slušaj, Ljari, ali voli Besim da se gura kod tisto, voli se gura. Slušaj, ali da ti kažem što, radi dušman, imam sad da guzem ML-a 3-0. Slušaj, ljudi, što vam kažem, na ovoj pesmi, trpamo! Znači, vidio sam komentare koji sam postavio ti to, bit će trpanje i to, majkin! Dalo će kada, vadi ga iz usta. Majkin, bit će trpanje, znaš što je trpanje, radani! Znači, svi mi
kažu, dadi glatan glat. Vadi ga iz usta. Glatan glat. Što su se potpali? Da nisu, nego guraju se, što bi rekao. Ne, ne, ali voli on, voli, ali znaš, ali ne može stano, brate. Od zove ti se zapoli što se... Stali radnik 10 godine, 100.000 plata, ovdje imam 5.000. Na to možeš da se izvuči, a ne nešto drugo ne možeš sigurno. Brate, ne ide po kanci da skuka paprika, paradajse. Slobodno, besi me, vozi Porsche, samo mogu da mi se ukanališ. A, Mediti, šta je vam Mediti, ja? Porsche, ja vozim, nemoj se ukanališ. Romani Buti, ja? Sad ja vozim, mogu sad da uzem BMW-a da se kanališ. Tako je, sine. Uzi ga, bre, uzi ga. Melite, i ono u kanal 2500 euro za Fresno. Ne, sine, koje vredi 200 euro. Da li pola jače? Punim ti se, evo sad. Sad mi daj da ga vozim. Pola jače. Života mi, voze bi ga ovde. Ali ne bi zašao cena, smeo bi se. Vidi ga, besim. Od X5 na traku. Pa i nije bezbedno. Samota, sud, brate. E, moja freza je moja, Dukat. Dukat! Ko me mrzi, nek dođe, nek mi sisa palčeve. Ja, ne, znaš što je pojma? Ljubi vas, brate. Svi gledaju da čovjek mora da napređuje. A pojedince, pojedince, ali za sad, pesmu. Znači, ne možeš da nosno budeš u kanalu pojedince od 90. vek. Pojedince za pesmu što pričaju da sam ti sasno. Traktorna moza. Kaži 90. vek. Sad treba da ima vozačku, da ima kola, da sve. Hoćeš i ovo da kutite? Ne treba meni ništa, brate, ja imam moju frezu ko Ferrari. Kaži mi. Ferrari. Sa frezom išli Ferrari. Do čamca kad smo išli na belu stenu, privatno. Da ne bude moja preza, bi se smrzao, besim cijele zime. Neki nas i snimali uz kut. Platim, ja platim. Ja bio pozadi. Jeste, platiš, ali na čekić. Drugačije kad platiš tješ. Čekić je čekić, besime. Mi smo bili do bele stenu. A ti bilo nešto loše, kaži, brat. Pa malo ovo. Jeste, malo jeste. A, da nisi se povredio tako nešto. Jel si otišao bezbedno? Jel si se vratio bezbedno? Malo mi je bilo... I mi mu sipamo 500 dinara, idemo 5 puta u belo stenu i vratimo se, ali tako? Da. E. Ali ne radim u klima, nema gdje da stavi pivo. U, kaži kako klima, prosija, kaži kako klima. Drži se za onom mreku. Kaži kako klima. A u auto, znaš kako je, leži, pivo, muzika. Pa bi da ti ne spadi neki. Njemu treba još jedno 20 godina da radi da me stigne. Nek prođe ova pesma, nek uradi još jednu pesmu, ljali u filjali sve reći. Slušaj, ljali. Koga bre dugo? Da viš kako vas ugasi, ljali sve. Uradi njemu 10 pesme, meni ni jedno. Mene, alo, mene boli uza. A znaš jučer šta mi kaže? Ljali, pesmu. A znaš šta kaže jučer? Ljali, bez tebe pesmu ne radim, stavno ćemo zajedno. Ko? Mac. Ko, besim? Da, stalno ćemo zajedno, rekao ne, ajde da ga pogura malo. Ne, mene ne moraš da pogura. Ja jednu pesmu, gledaj, ja sam otpeo prvi put pesmu jednu sa dupom. I gledaj sada, brate, koji komentari za tebi koji su. Koje pesmu si otpeo? Pesmu zajedno što smo otpeo. On je to trebao sa Ljilijem da snimi. Trebao sam, ali ajde, da mu učinim uslovu. Znam, brate, da si i ti nešto sa mnom znaš ovo ono, ali mene bolje da sam da se ugasio. Što on gasi čovjek, živi na bulevaru, brate. Evo mogu okladu. On živi na bulevaru. To prvo njega sam ugasio. Na stanu živi čovjek. Dva kvadrata. A bez ima da kima jedna. Ali je čisto, lepo je, centar grada, alo. Znaš ti kod kvadrata, vrema jedan kvadrat. Ovo naselja da kupiš. Pojeta što si mu dao prostor i sad ja ću te ugasim, ugasit ćeš mu kar. Ne, nije mi dao prostor, ja sam trebao, meni su pitali od dana, hoće sam da uradiš pesmu, ali hoće sa pesima. Sam ti rekao sam sad, vidit ćemo da. Ko? A ja nisam ispao govno, uzao sam ga. Da sam rekao sad, da neću da uradim. Uzao si ga besim, uzao si ga. Ja sam tu pesmu čuo i pre tebi besima. Rečeno da je za besima. A ne, nisam teo da ispadem govno, brate, neka. Ti dao prostor sad. Nema, ne, ne, džabe, džabe, šta mi dao prostor? On je moj komšija. Pa nemoj ja da kam, ja ću da kam da se ne... Da ja ne budem tu uopšte i da vidimo koliko će ima glasa. Ajde da radimo. Ajde, ajde, ajde da vršavamo posao, ajde. Ne mi se svađate, ajde, ajde. Da ne budem ja tu neću ni... Kad stignemo spot, onda pričamo o tome, ajde. Druže, druže, za vas, za pevanje, tata. To možda pevaš djevđetu kad se napije i lješi. Ne, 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 nego za sve vas, za sve. Ajde, šta mi znaš ti da pevaš, majke ti, što se ti meš u svaku čorbu možeš da se meš. Ajde ti mi kaži šta znaš da pevaš. Znam sve. A? Znam sve. Aj šta znaš da pevaš, leta, leta, šerpa, to. To. E, bravo, ljubite, brat. Ali on ima svoju pesmu, brate, ti nemaš. Ne, e, taj vidiš ti kad bi su naša posla. Ovo su naša posla. Tako je, jesu, jesu. Ne da bude zadovoljan, besine, hvala što si. Slušaj dole, mene zanima me pevanje, brate. Tebe samo blokovi zanimaju. Brate, mene zanima, ja zaradim 12, brate, bolim ulogu. Da meni ispadne nevin sa 2-3 hiljada evra, to mi je mjesečno.
Mesečno. A za pevanje, ne volim pevanje, brate. Volim, brate, za to sam stvoren, verujem. Ne, ja, meni je dnevnica dana za radim što, evo. Tako je, brate. Da neko nosi meni drvo za pare. E, pa tako je, tako je. Tako ja ubacim u džep, idem nađem pored vode što je ubacila obala, na krkam i uzem 100 evra na prikulicu. Tako je, i ti ideš, ti si moja sluga za 100 evra. Zašto sluga? Ja radim, brate, ja te 100 evra uzimam za sat vremena, ti ovdje se mučiš ceo dan za 50 evra. A se trpaju Veljo, a? Dobro se časte, a? Udaraju jajca od jajca, a? Da. Koja će? Veljo? Koja će pukne? Pored Dunava, Dunav što izbaci drva. Da. Da ima, a? Šta ću drugi? Ima vode, ima i drva. Ja ti donesem. Ja sam sad opet sviđa. Izvini, sajka. Ja ti se sviđa, da. Daj pare. Slušaj. Nema, možeš da me čekaš. Ja sam. Može da ima volko srce, čekat ću te godinu dana. Obezbedio sam drva, sad ćemo pozbedim tuši, kupim jednu kravu da imam i ćao. I neću da izađem zimu za prosim. Dani, ne svađaj se s pajstorima, možda kubace jaja u kuću da ti smrdi cela kuća. Uzmi krešno seći. Trpaju te, slušaj, Jani, trpaju te jako. Jeste. Ili seći iz džisu. Dari minut samo. Ići, znaš što sam provalio? Od kad sam uradio ovu pesmu sa njega, idi. Oće da pukne sina mi. Znači, gotov infrakt, oće da ga sve. Nema, dobro, ajde. Infrakt. A kamo li kad bude top i počne pesma, ima jezik da izbaci metra ovako. Oh. On ima pesmu još. I druga mu se radi, ajde. Druga mu se radi. Da, će, evo još jedne žice. Dvoje sam, stani. Skida je tamo 20 komada, ajde. Ajmo, buljaš, imamo posla, ajde. Dokad si stigao meliti, da vidim, brate. Šta si uradio nas uopšte? Rokam. A pičeš ovu stranu? Nema malo, jedu malo. Upravi malo. Ne možeš da napravim, nemoj nikog da teraš. Ako neće da radi, ne možeš nikog na silu da teraš. Nešto neću, brate moj, nego radim. Stani da završim ovde, pa pređeš u tam, nije mi problem. Kako ide besimče to? Super, brate. Počeli ste, znači cepate. A šta imao da se prima? Dole, motori. Resi mi, da kažeš nešto, bratu, ali realno. Čekaj. Boga ti da se ljuči ovako što se trpamo, brate. Ne, brate, a što bi se... Dalje, ti mora da shvatiš, dalje, brate. Ja uzem auto kod Duleta. Da. Ja odmah mislim u startu koliko mogu da mu dam mesečno i koliko imam ja, da bi ja živo, brate, ekstra. Ajde, znači, možeš da uporadiš tri kuće koje žive ovde kod mene čisto. Ostalo su sve katastrofa, šupa unutra. Hvala Bogu, brate. Razumeš, brate? Hvala Bogu. Ja gledam. I što si rekao malo pre, kao da nije bio Dule, ne bi ti završio uopće. Pa šta hoćeš da kažeš, da jeste, bi se bi... završio. Ali, ali treba mi 10 godine. E pa, to ti kažem. Razumeš, 10 godine. Ali ipak i ovdje sam bio čisto, brate. Ne smrdi. Razumeš, dalje. Hvala Bogu, imao si uslove, brate moj. I ovdje imao. Imao si školu. Imao si sve, ja nisam imao školu, ljubite. Hvala Bogu, imam sad, evo. Hvala Bogu, ljubite. Ja mi tamo imam sad. Brat, ti želim sve najbolje, želim sa zlatnu kašiku da jedeš deci. A ja da ne želim, ne bi bio ovo. Kako? Ja da ne želim da ti uspeš nešto, ne bi bio ovo. Aha. A trećo, spot, jučer od Melita, gde se završilo? Kod mene u vilu, brate. Besi je vila, opća. Ako, ljubite tvoj brat. Ako. Opasno je, besi mi jajera isto. Ali, ali. To sam jajera, brate. Jeste jajera. Brate, ja se ne ljutim što se trpamo, a mrzim samo ove sise koje se ljute, razumiš? Koga, pa volim, ja volim da se trpam. Evo ja i on, samo što se ne ubijemo u kamerama, razumeš? Ti da trpaj me, hoćeš? Prođe 5 minuta i on dobro. Prođem sa frezu, svi sedu u frezu, ajde bre brate u frezu. Izvinio sam se, izvini re, tako sedi u frezu. Ma kakvi čovjek ide pešaka. Pa dobro, neće da se prlje u traku šta. Mislim, nema tu ljutnje ti. Neće, čovjek, dobravi sam ciga, evo. Neće, razumeš, šta je? Vada će ti ispadne kardan u studiju, nešto, boj se. Ne, boga mi, besimče, imam ponudu, rekao sam ti kombi T4 da uzem, neregistrovan. Mogu da ga registrujem, mogu sve za moju frezu, ali ne da mi, nakon sam se sjebo, prodao moju frezu, onda sam htio moje oči da iskopim. A ovako, brate moj, gledaj, pišam ti iskreno, 200 dinara ubacim jedan krug, obiđem po kante, ja imam 5-6 ide duđe. Dešava se, evo, danas moram da idem u oči, da očistim neki plać što su kosili, ima i cigle i sve i svašta. Evo ti kombi vozi. Ne bre, šta će mi kombi kad budi sam, ma kaki bre, moja freza staje, brate, tu koliko god ja oču. A u kombi ne staje šta? Seno, besim ja, znaš koliko mogu da trpam seno? A u kombi ne može? Ne može koliko što može ugrati. Evo, napuni frezu, pun seno i ubacim ti ga unutra. Sve. Ubacim ti ga unutra? Da, sve zajedno s kombi. Ubacim ti ga unutra. Sve unutra. Daj, moraš ovo stegnuti. Ovo je moj brat.
Ima ovde posla, brate moj. Ima, brate, nije za nemo. Ali još li treba? Bez ime, gledaj kod Velje. Treba još. Seći se. A, Veljo, imaš sekač u torbu kod mene, onaj ručni. Sad, malo. Ču, brate moj. Ima ovde posla, Meliti. Gde Meliti? Malter, idem ja da dovučam malo. Ti će da guraš, a gde Gile? Ovako ja sam spremio. Pa ne znam, tamo se jednoga gura, sad tamo sam Gile. A tamo je radi kao nešto. Daj, sekaš, brate, da lovim malo beton i da ubacimo da skajte. Ajde. Daj jednu parti, Gile. Evo te, evo. Što ima, brate? Znači, gotovo besimče ova strana? Da, ja se, brate. Zaradite iznutra, tako? Da? Iznutra? Iznutra, nego ovde mi ostalo pola koje mora da krpim. Tu malo, znaš ono, sad kad ide daska da ne gubi, mora da ide ovako, pa ćemo da krpimo za 20 minuta. Daj kafu, ajde. Ne oboj se, neće niko ovde da te napade. Nisi toliko lepa, princeza, ajde da je. Daj me po dupe, Hasane, alo. Pa dobro, super, brate. Imate ovdje da krpite, tako ovdje, a? Pa da, evo, ima ovdje, ima tu. Jao, to krpljenje, brate, moj. To najviše vremena odnosi krpačima. Pa šta, uzem. Sećeš da se nam desi, staviš dasko, žica, šta? A dobro, mi radimo, nestajem, ja sam stao. Nisam. Tako, dobro, i cepali ste ga dosta. Tako. Ostavi kafu tu. Šta je ostalo, imate još ovu stranu ovdje i ovu? Ja. God, da. A vam imamo i daske. I ove daske ćemo sve da sine, ali ne samo na hacijendu. Neće, ostaje. Dobra daska. Kako se provodiš, Veljo? Radno. Ti dosadno, nije na poslu? Nije. Uvijek ima neka tenzija, neka zebancija. Ja sam došao da radim, a ne da stojim. Pa znam. Radi, pričaj, to treba meni, brate. Ne treba da mi budeš pametan ovdje. Daj, da. Aj, ko prvo s ovim se nešto, ne. Aj, jebi ga sad ja. Nemaš. Treba mi štafne, ko ovo što je? Može da stežem, besime. Ali sa ovo ne, druže. Zašto? Gledaj sad, stani, bre, ti. Gledaj, da mu objasnim dole tu. Da objasnim. Znam, pa vidim puca, brate. E sad, šta je poenta? Ja kad ga stežem, on se skrivi. Ja ću stajem dasko, nije problem. A on kad roka beton, on se skrivi, brate. A ne veze, aj, droga. Aj, malo. Skrivi zidom, pa jel ima još ovih paleta? A ima još. Mora se očistiti to, mora neko da iščuka, brate. Mora pitan Đorđe te nešto, brate. E tu Đorđina. Ko? Đorđina. Đorđina, brate, jedno pitanje za tebe, trik pitanje. Da li ti misliš da treba da se porodi, kada biš, 29. tvoja žena, tako, tako si rekao, ili ona već, koja ne znam ja. Da li ti misliš, da, danas je koji, treći? Treći. Da mi možemo da pokrijemo ovo, da uradimo jednu sobu, da može žena lupom da budu u sobi sa detetom, u čistoj sobi. Da li imamo mi šanse? A još koliko ima porodi? Još 23 dana. Još 23 dana. Da se porodi vaša, tvoja snajka. Da hoće besim da da gas. Veruj mi da ovo završeno. Da jedna soba. Jedna soba. Slušaj, nemamo ni para da mi završimo to za mjesec dana, druge. Ima braća koje će da doniraju za to besim. Ko? Neće da šaru, brate. Treba, brate. Treba, brate, sa samo materijal. Treba ti, brate, desi. Samo za struju samo treba. Materijal. Ne, ne, samo materijal. 10-12.000 materijal. Pa zoveš? Pa nadam se, braća koji me podržavaju, nadam se, brate, da će... Treba, brate, ali... Ima mnogo posla ovde, sine. Ti samo vrata je prozor, oči ti ide 1502. Velika je kuća. Gde su sanitari, gde su pločice, zlacije, svašta ne. Ba kad jednu sobu da nameti, ba kad... Da se porodi da može bude u sobi. Vidjet ćemo, probat ćemo, neću ti bećem. Slušaj, stavit ćemo mi prozore sve. Znači, kad sad radim pravilno, znači stavljam vrata i prozore sve. Onda ću radim jednu sobu da možeš da živi ljade tu, da ti ne smeta. Ne mene da smeta, mene ne smeta niko, ali
zbog dete, što je malo... Dobro, nije prvo dete koje se rodi pa sad, nego ima... Koliko imaš dece, vrata? Sad će vrata sa ovo žene četvrtu po redu. Četvrtu, vrata. Gde su ostale rođena, može i ona, ali nije to. Mi ćemo da obezbedimo da to dete, da dođe u čisto. Pa. Ćao. Pa to kaže, vrata. Da se vadiš na dete, nego mi ćemo da završimo... Tako idu radovi, tako mora. Posle mi ti zatvoriš vrata. Mi radimo drugu, ovo se. Ovo, bit će tu i šut, mamot, mora kupa dete isto bebu, brate. Završi. Ide već i ladnije malo, znaš. Ma, brate, šta da radim, kad se završi, nek se završi, šta da radim, brate. Pa ja mislim da je za mesec i po dana ovo sve gotovo, iskreno. Tako. Mi smo ovo, da kažeš, evo, zidanje gotovo, sad postavimo krov. To je 50%. Čim postaviš krov, to je 50% posla. Posle, unutra, brate. Odmah idu hilti. Odmah rokamo, sine. Štema se struja, voda. Tako, ti uzmiš jednog i... Ti, ne mogu jednog, ja moram da uzem dvojicu. Dobro. I dva hilpiju. Do, a šta ćeš ti da radi? Ja ću da crtam i da navijem. Da navijem. Dobro. A ja, mi kad radimo tablet, šta, ja sam da postavim tablet. Tako je. Ima nas dosta. Ako sam ja šef, ja se pitam. Ima nas dosta. Žohar, on je šef, sine. Ima nas dosta, možda mi to šta... Ti će da budeš, evo ti Ljali, Ljali je brz na hilti. I uzmeš ti hilti on, i ti ja, hildaš hilti. Ovo ima da radiš, brate. Ako ne, nemoj da dođeš, brate. Ne, moram, onda ću ti da radiš, drugi god. Uradit ću, platit ću čoveka, daće mu 200 evra, ja vam ću da radim. Pa dajmo, ti si tako galant. Evo, Melić. Ti dođe za 200 evra. Doći će. Pa, hoće. Verujem, evo sada pozovem nekog, pomoć Ljalio, da li hoće, verujem ima da dođe sad. Pozovi, da radi. Pozovi. A šta, hoće, sad da radiš tu tri kabla, dva meseca? Ne, nego ima da... Ja neću da radim table, neću ništa da krenem, dok oni završi kablove. Ne bi rekao da idu tri kablove. Posle ja radim table, moram Meli da mu kroji tamo da mu sredi. Daj, sve jeba. Koje posle završiš ti? Ja sam šef, ima da se radi kako ja kažem. Tako je. Ako ne odgovara... Ja sam direktor, mogu da smenim tog šefa. Evo. Ja sam direktor, mogu da smenim tog šefa. Otvorena su vrata, nikad. Nisam ja ti da propadnem. Može, ko bude odšao, može samo da ih zatvori. Ćao. Znači, ja ako sam šef, ja ću budem sad direktor. A, bit ću. Ja ne mogu da padem. Nemaš ti školu za direktora. Ima, ne sekiraš se. A šta imaš ti školu, Petra Leković, ne znaš ništa? Da, da psujem. Laj, hoći da krenem ja da psujem. On namerno psuje da se neće. Jel hoćeš? A ako krenem da psujem, gotovo. Kreni, slobodno. Ali neće, zato što smrdiš. Da, smrdim. Da se čisto onda možda bi te psuo. Da, lako ne mogu. Treba ću ja tebi još tamo. Ne trebaš mi, završi se posao. Treba će prsti guzici svoj. Polako. Polako. Ima Melita koji će da... Dupe ćeš da mi ljubiš. Koga? Oću sa ovaj. Zato sa ovaj, kaže. Ovaj će te ljubim. Polako. Dajte blok. Ali neću ja, pustit ću ovoga. Ovaj bi žali, brate. Ne mogu se pokrati. Koliko kablo otišlo kod tebe? Ne mogu. Koliko ovdje treba kablo? A nisi kupio ti? Jel ti bio plaćen? Nisam kupio. Čekaj, kažeš šta, tri kabla? Meli ti završaj, ti si veža samo kod skopke. I stavio prekidače, ništa drugo. Plaćen si bio. Znači, ko je te Dule moleo kod... Znači, Dule što vodi posao. Molim te, radi, molim te, radi. Jesi smo uključili struju ovog grega? Na danu koje ne radiš, mi koje radimo primamo dnevnicu, on po 25 dana ne radi ništa, a prima platu. Ja sam direktor za to. A isto dnevnice imamo i jako ono. Ja sam direktor. Pa ne može to tako. Ja treba sad imam veću dnevnicu. Ne, ali sad... Ja sam direktor. Od čega direktor? Jedan od direktor. Od čega? Da dovodiš kuće ove, kuće sad? Ne. No, idi kuće, to je direktor. A to je firme, mi ću vidjeti. Sutra ću da... Direktor firme moramo... Sutra ću stajem na glasanje da izbacimo besinu. Koga? Ajde, evo nek stavi na onaj ko da bude šef. Ajde, nemoj se smiješ ko kurva, nego dođi do mene. Odmah ću te smeniti. Odmah će da te smeniti. Ko će da radi ako ga izbaciš? Mene ako izbaciš. Pa ću moći da se cepa posle na sve strane. Kaže Melita. Znaš koliko ima na birovu nezapisa? Ima, ovo iz Petra Lekovića ima, pravo si. Koji neće da dođe da radi sa bolesticima kao ti. Ima i električara na... Dođe neko, ona te uge sa Čekića, brate. Besplatno da pomognu, ima koji hoće da dođu besplatno. E, još da naplaćuju. Nek dođu. Ima i električara. I to profesionalno. Ima električara, vodovod, ima sebe. Slušajte, momci, pauza, još 5 minuta i nastavljamo, ajde. Ima i električara profesionalno. Fireball, pali. Čekaj, znači, mojete, ti sam sebi praviš malter kao majstor. Pa dobro, imaju posao, ljudi rade. Ko radi, Jani, djeci, oni rade. Dobro, oni ne rade, svi. Zato radi se njima kuće na mene. Ubio sam čoveka! Baki! Ja je odbio čoveka! Dile, gotovo? Gotovo. Jesi otvorio mešalicu, jesi? Ne.
Čekaj, čekaj da vidi ovo. Ima još malo. Još malo onda mora... Da punim... Jesi umorio danas, sine? Nisam umorio. Nisi? Jesi raspoložen dobro? Danas sam ti. Dubavi vetar, nije vrućina. Duba vetar, onda... A čekaj, brate, gdje doručkuješ tamo? Doručkuješ u stanu ili doručkuješ na Hacijendi? Ne, večeram u stanu, doručkam... Da ti u stanu sve okej, nemaš probleme s komšijama? Čak malo prije me zvao ovaj Gaj. Pošto ujutru u 7 bio nešto voda, onda su rupari nešto u 7 ujutru. Bio buka. Onda sad me zvao i kaže, izvidi, kaže, pa normalno, dešava se. To nešto voda pucao. A dobro, si zadovoljan stanom? Da, bolje ti nego na Hacijendi? Pa, milion puta. Čisto sve. Se tuširam normalno, ne smrdi, miran. Nemaš povraćku od žohara? Nema ovaj žohar da dođi u 2 sata. Frižider, pivo. Kad idem u spavanje, zaključavam, miran, TikTok. Jesi rekao tvojima da si prešao stan? Da. Šta ti kaže Ćale? Ja sam im čak radio... A snimao si im stan? Ne, pričali smo na WhatsApp, onda pričali video call. Šta ti kaže Ćale? Super. Kaže, bolje. A za piće ti rekao nešto, nije? Ja sam mu rekao ima 3 dana, nisam pio. Šta kaže on? Križi se, nije rako, ali nada nije rako. Križi se, ima natacija. A čekaj, tvoj Ćale pije? Pio, ali sad ne pije, pošto ima neki diabetes. A šećer ima? Šećer. A on je cepo isto jako ubio se, ja? Da, pre 15 godina, ali sad ima 5 godina ne pije. Ja i majko ne, niko ne pije. I sad ja... Znači ti si od njega vidio u stvari kako on pije, pa si ti možda čak i, a? Pa možda. Bio ti primjer. Možda, ko zna, ne znam, možda. Ali ne brani mi njih kao, oni su krivi, ne. Ja sam kriv sebe. Ne kažem da zbog nje pijem. Ali ja mislim da te roka kriza, iskreno, roka te malo kriza. Ne, ponekad. Jesi imao još sinoć krizu? Ne, sinoć, najevo kao, bio sam umoran, pošto radio sam ovaj tamo. Odmah u krevet, TikTok, nisam ni ugasio telefon. Odmah, ne znam nikad sam spavao. Sa stvarima. Ozbiljno. Toko si se umorio? Da. A jesi naučio nešto na tom novom poslu, jesi? Imam sad 10%. Čak znanje, ovaj, znači da umeš da barataš sve. Ono kaže da donesi ovaj odmah. Kad kaže pakujemo, znam gde ide, pošto sve ide po... Ne može da tako tamo. Mora... Na kraju ćeš gira ti da snimaš, sine. Polako, da, naučit ćeš. Polako, možda. Sljedeće put, neko... 10%, ko zna, sljedeće... Ja se nadam da ću da naučiš. Da budem... Jesi polno da piješ nešto danas, guaranu, neki sok, ništa? Ima voda. Da. Dobro, sine, dobro. Sve pod kontrolom. Kako je, gazde, uživate? Aljali. Gledamo u moj posao, brate, da nam daje. Šta ćeš? Baci mi ubije s daskom, bre, čovječe. Tobe, Simče, rokaj samo. Kare fafa. Da ne bude besima, nema toliko atmosfere. Ma besime tata, show biznisa, sine. Opasna jajara. Da, voli ponekad onda trpa i mi njega trpamo, ali jebi ga. Voli besim Carringtona isto, voli. Kada primi, samo mu usta spadnu na kovilica. Iskrivi mu se. Ajmo, Žohi, radi nešto, sine. Šta je, to je to za ceo dan, dodao si jednu dasku, štafnu, šta je to, ne znam ja. Dobro si da melit, brate. Da, majke bi jeste. Mogu ti kažem da tu je sa besimom, bar. Da, za zimljanje jeste. Samo što je besim malo brži, realno. Ma dobro, besim to preko one stvari radi, on samo da uradi što više. Da se vidi posao, što kaže. Šta ti dalje kažu komši ovde, brate, za kuću, to je... No ništa šta kažu, brate. Znam da ću da imam najjaču gajbu u kraju i to je to sve. Ne pričaju nešto, ili, ne znam, dobacuju... Ne. E, dolaze, a da su pred... dolaze, sad više nema nikoga. Nema nikoga. Sad je otišli u Duvan, otišli da rade... Svi otišli da rade. Nema niko, znaš. Aha. A čekaj, a Vaškim opet otišao u Duvan da radi? Da. I ženu odve opet isto. A dobro, šta će?
Kako mu tamo, šta kaže? Oko mu Nelić? On i žena na dan 20.000. Pa kako bre 20? Gde su mu pare, brate moj, onda? Gde su mu pare, pita, i tamo ima sinje. Manja velika. Pa da li je moguće to, brate? 20.000 dnevno zarađuje. Ne, ne, ozbiljno 20.000 sinjama. Sad je druga, treća ruka, nema više ono da se sadnju, nego sve gore, pa. Beremo duvan i stivamo klipove. Majke mi, brate. Četiri prikolice, brate. Pa nemoguće da imaš 20.000 dnevno, bre. Prikolica jedna 5.000. Jedna. Naprimer, ja radim, napunimo prikolicu, 5.000. Druga prikolica, 10.000. Oni žena po dve prikolice, 20.000. Batalju, dovajmo od sutra. Reko Pite ga, brate, hoćemo da radimo, dođemo da radimo, 5-6 dana. Beži, ja nisam mogu dva dana da izdržim. Što? Znaš koje je sunce, brate moje, te udara u nogu. I taj smrad od onog duvana, dok sam bio u selu, njih četvoro su umreli od tog smrada. Kako bre, neko umre? Rak dobijaju, rak dobijaju od toga. To je prskano hemija. Znaš ko, rak dobijaju. Pa ne znam, pripučujem. Pripučujem za to, bre. Duki, a znaš šta ti pravi ruke? Sve crno. Crno, ne možeš da ih skineš. Evo, baki, obrio ruke, noge, sve obrio. Zato što mu se lepi dlake, onako. I ne može, pereš, ali ne može se raditi. A če, koliko još ima da bere tamo duvan? Pa ima još na mesec i po dana. Ako taban, zna sine, može da dođe da ima dobru paru i onda radi. Može krenem da pravi kuću, brate. Da, ako je tako. Ako ima par. Ja sam mu rekao, i ako što ne možeš da praviš toliko, uzi barem frezu, te vidiš tako. Pa da. Nemoj kad dođeš ovdje na stop kralji, daj mi frezu. Ja daću ti jedan put, dva put, ne mogu stalo da ti dam, brate. Što me kolano zeza, brate, pri tim mjesto sam ga zakačio, ubi me, brate. E, gotovo ostana bez simče, jeste, ja? Jeste. Sad je ostalo izvnutra, vidim, taj deo i da se dokrpi. Ajde, ono, nam treba je pola sata, evo da još jedno 40 minuta. Super, brate. Znači, sečete nove daske sada, a? Da, sećemo, moram. Ja li zini, brate, ali moramo sećemo daske. Seći ako hoće sve, sam mi napravi kuću, besi mi čuti, nemoj sad blok da te udariš u glavu. Napravi kuću i čuti, brate. Slušaj, ti šta? Kaži šta god hoćeš, ali mešalica te bije. Jeste. Kad ne znaš da radiš u mešalicu. Trebao sam da pustim da se prevrne mešalicu pa da se sjebe. Ali ja, ne ja da sjebem moju glavu, znaš. O, ne. Trebao si što da ne, evo ga direktor kupi novo, brate. Deši me, gdje su ekseri? Evo dupe tu sam stavio. Kutija gdje ona? Imaš usta, traži, brate. Doći koliko? Gde, besim, joj, neće da radim pijenara, to možem. A, Veljo, Kenja mnogo je besim, a? Pa, dobro. Kenja, brate, kažem što je istina, da nema, jedan dan mene gotovo. Ima tu istina. Evo, malo pre otišao da Kenja, brate, svi sve dobe. Je li tako, Čeč? Da. Eto, 5 minuta. A kamo li da imam stolicu pola sata? Besi me, ne priča i ne prdi mnogo, nego radi i čuti, brate. Zašto te plaćam? Pa ja. Zašto te plaćam, brate? Da radiš, ajde. I da uzmi nešto da pijem, ajde. Čekaj da prodam baka. Čekaj da prodam baka. Čuti, nemoj da se kenjam, brate. Brate, ne plaćam te za džabe, lepo pa ti kažem, brate. Pa ne možeš da budeš ti moj brat, kako možeš da mi budeš, brate? Po babine linije. Ne može nikako. Jeste, brate. Ne može. Jeste, brate. Po babine linije. Čekaj, sinovi. Idi mrav, gledaj koliki mrav. Samo da ne bude vaška. Pa moguće i da je bila, brate, nešto. A, s kime se druži, mogu i da dobijem, brate. Brate, ajmo u okno dolako, može još. Vašku jednu ako mi nađeš. Trpaj, ovaj besim ne vadimo ga bujnje. Vašku ako mi nađeš jednu nabijem usta, ako ne ja tebi da nabijem usta, može? Do pet, ajde. A? Ne, ajde, traži, ajde, ajde. Da isprljam ruke. Ajde, jajavo, ajde. Neće da isprljam ruke. Ti voliš da budeš u centru pažnje, ali nisi zanimljiv. Evo, može, džedža. Nisi zanimljiv, druže. Džad, ko kaže? Nisi zanimljiv, majke. Ja? Ja ne moram da budem zanimljiv, nego posao da idem. E, to, moraš da radiš, ako ne radiš dobiješ otkaz, brate. Normalno. Niko neće da te trpi da ne radiš. Besi, ja ću da te trpam samo radi, eto. Sa jezikom. Sa ovo jezik. Pazi, Pivke, on padneš, brate. Nalego si mnogo, a? Pivke! Daj, ja ću da držim gasku. Daj, sada držim. Ajde. Skoro je gotovo, Besimče. Brate, ješ ovo da krpim, imam tu da krpim, čekaj da ti kažem da imam se krpim, evo viš ovo iza, to može isto da se prednja mjeri, ovdje ima se krpa tu. Ajde mi li, gdje zove mi li ti, gdje mi li ti? Sada nek sveće tu da. Neka krpi, neka on se zakrpi, ima i ovdje isto evo. Da, evo, sada, evo, premiju dačku i
zgodno, svi na krpanje. Posle on može da onaj čošak, ja jedan čošak, onaj i gotovo. Ovo za 10 minuta gotovo. To volim da čujem, Veljo. Kako radi, braće moje? Ovo je gotova? A? Melite, možeš li da zakrpiš i na ovo gore? Ima tu se krpi, ima vamo u ćošak, dok ovi to urade, a? Uvati crnca, gileta, jaje gore, zakrpite to gore. Armatura. Žica mi treba, ta. Izgleda će kiša da padne, da požurimo, ajde. Evo duo vetar već. Ljeli, si zadovoljan, sine? Znači, kuća je sad bukvalno, uradimo cerklaž, betonažak, u ponedeljak, brate moj, ide građa. Jesmo bili brzi. Brate moj, pitaš me, nekoliko puta sam zadovoljan, brate, rekao, brate, ja sam bio zadovoljan, brate, rekao, i sobu jednu. Da sam imao odnik kupatelja, sam bio zadovoljan. A od vas, veliki respekt za sve gledalce, za sve fanove, ljubi ih, brat, zahvalim se i vama. A jesi zadovoljni kako rade, kako ne zabušavaju, cimaju se svi? Jest, ali samo šta im je mana što se trpam po neki put ovako, vidite se u mene, jebi ga. Može! I to razumeš, samo što se ljutio, a oni mene kad trpaju, ja se ljutio, majke. Rekao sam ljali, trpamo se svi. Daj dužu žicu, lima! Kratki se dužu žicu, vrat! Vratka! Jeva, ko je pravi? Daj neke ekspere tamo, nešto. Daj klješta, brate. Šta mu treba? Trebamo ovako isto u, ali duci. I to ti, a nije kratko? Ko traže ekstrini kod Melita? Treba ćemo još žicu ovi, sećate još par komada. Čekiš, gde čekiš? Ajmo da brzamo, paši kiša, ajmo. Ja tri komada dena. Znači, prijavljam današnji klip kraj, evo sprema se veliko nevreme, vi ubrzavate poslu, završavate, besim još gore, Velja tu je, Đorđina, izvolite. Šalovanje se završava, kupatilo delimično ozidano, i dosta ozidano. Svi su vredni, svi smo radni. Krajali smo daske koje smo imali, snalazili smo sve. Posto je išao kako treba. Znači, da kažemo, sve je pod crklažom sada. Tako je, ostaje u ponedeljak da stavimo armature, da se to izbetonira, crklaž, i onda možemo da spremamo za krov. Odlično. To je najbitnije. Želeo bih da pozdravim prvo i osnovno Nevenu Kolar Leskovac, delimično sponzora unutrašnjih spoljnih rata. Znači, ne za sve, nego delimično. Želeo bih da pozdravim sve ljude koji su na Patronu. Želeo bih da pozdravim sve koji su na novom... Na novom sajtu, evo Pirke će da kaže. Pirke, kako se zove sajt? Zalet. Kako? Zaletprodukcija.com. Bravo, Siri. Tu imate naše aplikacije i za majice, za sve, i za nove klipove. Želim da pozdravim i sve koji nas prate i koji nas gledaju. I šta da kažem dalje. Vidimo u sledećem klipu. Hvala ti, Žoki, puno vidimo se. Ćao, Đorđina. Ciao, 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 ciao.